razvod jedan od najstresnijih događaja u životu? Kao prvo smrt bliske osobe, pa onda razvod, pa selitba. Da li je to istina? Da, jeste, zaista je razvod mala smrt iz razloga što umre način života koji ste do tada vodili. Umre neki krug, da kažem, prijatelja, ne umre on fizički, nego nestane, raspadne se krug nekih prijatelja, neka vrsta društvenog života koju ste vi formirali, neke rutine i navike, neka vrsta sigurnosti, vi ste se oslanjali na nekoga, a taj neko više nije tu za vas. Isto tako, uloge se menjaju, jer žena pre svega ima sklonost da se jednog dana, znači ono, ako želi da se školuje, da se odškoluje, da se zaposli, izgradi karijeru i onda razmišlja do, i onda se uda i rodi decu i dalje od toga nije ništa smislila. I obično sve žene to vide kao izabrala sam onog pravog i to je sada to. I za ženu je, mislim, jako veliki stres kad se desi razvod, jer se ta uloga njena zapravo izgubi. Ona ne zna šta je sada njena uloga kada ona više nije udata žena. A uloga razvedene žene u srpskom društvu ume da se doživljava dosta pogrdno i da se naziva pogrdnim imenima i mislim da je to zbog toga tako teško. Ali je to normalno. Danas se, ja mislim, mnogo više brakova razvede nego što se održi i to je nešto sa čim se može izboriti. Ja sam i koč sada iz NLP praktičar i postoje razne vežbe i tehnike da vi poradite na svojim uverenjima, da podignete svoje samopouzdanje, da naučite da se oslanjate na sebe, da prepoznate svoje vrednosti i da te vrednosti ne vezujete ni za čiju drugu procenu. Vi morate znati sami ko ste i šta ste. A ono što drugi misle, to je manje važno. A mislim da je muškarcima... Kako ste vi odnosima sa vašim bivšim suprugom sada? Ja sam u dobrim odnosima sa bivšim suprugom. Da li ste možda u kontaktu sa njegovom sadašnjom partnerkom? Da, i nju vidim kada je takva prilika. Bili su recimo kod mene zajedno na rođendan u Laurinom prošle godine. Vidjet ćemo se ponovo kada bude njen rođendan. Tako. Ima neke zle krvi, znači to sada nije slučaj. Nema zle krvi. Ja mislim da ljudi treba da se još bolje slažu kada se razvedu, jer ne moraju da podnose jedan drugog, ne moraju da trpe sve što im je smetalo, naprotiv, tada treba da budu jako dobri voljni. Ali ne žao što vaš brak nije opstao? Znate šta, mi svi žalimo za idejom braka kakvu smo mi imali, a stvarnost svih nas koji se razvodimo je zapravo drugačija. Jer vaš odnos nije dobar i taj brak zbog toga nije održiv. I onda praktično svaka od nas bi želela, eto, jao, kad vidi srećan brak, pa jao, kako je lepo imati srećan brak. Ali ti zapravo moraš da sagledaš svoj pravi odnos i da shvatiš da to dvoje ljudi sa takvim karakterima, sa takvim željama i potrebama nisu mogli zajedno. U tom smislu mi nije žao. Ali sama ideja srećne porodice je jedan ideal kome, ja mislim, svi teže i zato ljudima toliko teško padne kada se razvedu, jer kao što sam rekla i mislim je važno da to vaši čitaoci i gledaoci čuju, mi u stvari žalimo za nekim idealom i morate znati da taj ideal nije vaš život, jer da je bilo idealno, da ste umeli da popravite odnos, vi bi ostali zajedno, ali nije išlo. Kažite mi, kada je vaš bivši suprug u pitanju, kada je on raskidao neke druge odnose, da li vam se možda tražio savjet neki, možda kao prijateljski? No, ne bi sada o tome uopšte ništa komentarisala. Znači, to je, mi smo se razišli pre 8 godina. Ne bi se kao prijatelj. Davna prošlost. Da, mi smo u prijateljskim odnosima, zaista. Hvala vam. Hvala. Hvala.